Evo ga, dragi šakoljupci, džambuli, idemo u nove pobjede. Malo kova priča. Ne žrtujem lovac F4, na lovac H2, kralj H2, skakač G4, vratim kralja. Pa je kad mi fušta. Da ga vežem. Ovo mu je slab pod H6, mogu tu lovcu. Da, kada je tako igra, vjerojatno mora. Sjećaj je liniju osvojiti. Ovdje mi igra i s ove bande ako bude što trebalo. Da. Pa se nešto. Evo, duplikacija. Malo svoje bande, češkare. Ide taj top tu. O, mislim da mu je nepotrebno, svakako mi je tamo bolja, tu mi brani. Tempting but wrong. Moću ovako i... I... S optimizmom gledam na budućnost. Teška pozicija. Sve dominiram, držim liniju, imam slobodnjaka. A mislim, može se on tu probati koprcati, ali... Teška moja pozicija. Jako teška. Čekaj, ovaj B4 pleše. Kje mi treba taj B4? Ha, ne znam. Nisam s to posigram. Džambuli je u buli. Pojde. Kako gledam? To. Zapravo bez veze, pa šta da je jeo top D6? D6 mi je glup od sa tekvijem. Ništa tu ne. Prijeti, ne prijeti. Čeka se...
Čekaj. Opet onaj moj primuv. Da. Džambuli. Nećemo džambuli, domatesi. Ipak malo si prečiro. Ili ima neki novi? Ko je ovaj? Poznato mi nešto. Čekaj. Igor je... Ne znam. Ne mogu tako na kožu skučiti, da su trebali malo da se koncentriramo, ovako kad slabije vidim. Tako. Sad moram ovo igrati. Nepopularnu metodu. Nije ono što sam htio. A pet mi zapravo. Nije uopće potrebno. I reci da ćeš... Vrati se. Tu će, a? Da vidimo ko će obrat Boston. Oho! Zipa ovo je. Stisnut će me sa više strana, a čupat ću se. In the sky. Kad mi je tu? Ima kompenzaciju. Pojde sve jedem.
još imam nekih problema, ali trebao bi ih moći riješiti. Dobro. To je htio. Ne znam za hipotezi, nisam 100% siguran. Možda mi nije najbolje. Čekaj, sad mi jede ovo. Zašto igram tako glupo? Prvi, ja ću to pa dva, to je jedinu. Ako mogu. Hajde prvo. Lupo se ovaj igra. Kako sam glupo odigrao je. Joj, totalno dobijena pozicija. Totalno dobijena pozicija. Ništa. Dosta mi je. Pozdrav svima.